Pozdrav svima, moje ime je Marko Vesić, a vi gledate novu epizodu podcasta Ozarenje. U ovoj epizodi imamo tu čast da ugostimo pukovnika u penziji Iliju Kajteza, sa kojim ćemo pričati o jednom veoma zanimljivoj osobi i jednom zanimljivom događaju koji je, da se nije zaista desio, ja mislim da ne bi moglo ni u film da stane. Moralo bi barem 2-3 dela filma da se napravi i snimi da bi ceo događaj bio ispričan. Gospodine pukovniče, dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče i vama i hvala što ste me pozvali. Prvo da vidimo šta su to zapravo, šta je to zapravo obaveštajni rad i šta su to, čemu se bave obaveštajne službe? Vidite, oni ljudi koji nisu u vojsci ili nisu u tim strukturama bezbednosti, verovatno njima to nije potpuno jasno. Dakle, obaveštajci su oni koji su okrenuti ka spolja. Dakle, to su naši ljudi koji su na terenu drugih država, kao što su i drugi ljudi drugih država na našem terenu. Oni su obaveštajci. I obično centri tog obaveštajnog rada su ambasade. Šta ljudi, odnosno države, rade? Oni jako važne obaveštajce, oni delegiraju u okviru svojih ambasada, jer na taj način kada se oni bave prikupljanjem važnih i vrlo bitnih podataka, oni su zaštićeni diplomatskim imunitetom. Međutim, pošto se ne može previše ljudi staviti u okviru ambasade, koja ima svoje, naravno, i političke, diplomatske, ekonomske, kulturološke i sve druge razloge, ali naravno i obaveštajne, onda se u okviru raznoraznih nevladinog sektora, industrije, kompanija, međunarodne saradnje, sportske saradnje, kulturološke saradnje, pa na kraju krajeva i crkvene saradnje, onda se tu neki ljudi instruišu da prikupljaju podatke. S tim što treba imati u vidu sledeće, da negde oko 70% svih podataka koje neke zemlje prikupe, recimo našoj zemlji ili naša zemlja, prikupi o drugim zemljama, se prikuplja na legalan način kroz sredstva informisanja, kroz komunikaciju, kroz razgovore, kroz čitanje knjiga, brošura, dnevnih novina, magazina, tako da je praktično to jedna jako živa aktivnost koja traje svih dana u godini, od 0 do 24. Tako da zaključim, obaveštajci su oni koji su naše isturene oči i uši, gde se prikuplja, pa onda se dostavlja ambasadama, koje opet šalju centrali kroz, ajde da kažemo, zaštićenu poštu informacije, tako da mi možemo da sabiramo informacije o eventualnim ugrožavanjima naših nacionalnih vitalnih interesa. Nasuprot obaveštajcima, unutar zemlje imamo kontraobaveštajce koji gledaju da li neko naš je možda iz ovih ili onih razloga potpao pod uticajem stranih obaveštajaca i radi neki svesno, neki nesvesno, neki lukrativno, neki iz ideoloških razloga, rade za strance. Dakle, kad se malo uđe u tu problematiku, to je neverovatno nadmetanje i nadgornjavanje obaveštajnih i kontraobaveštajnih službi, s tim što mi kao
malobrojna zemlja, ali mi nismo mali narod, naravno ne možemo imati tu vrstu kapaciteta kao što imaju velike obaveštene službe, koje su jako prisutne. Dakle, treba imati u vidu, naši gledalci moraju da imaju u vidu, da je Beograd centar ogromnih obaveštajnih aktivnosti od 90. godina do današnjeg dana, zato što mnogo toga vrlo važno, svetski važnoga, se dešava na ovom terenu od procesa raspada Jugoslavije, bivše Jugoslavije, do ovih dešavanja koje imamo u Srbiji. Dakle, u suštini mi imamo, što se tiče ovih obaveštajnih agencija, imamo BIA, Bezbednosno-informativna agencija, koja je, da kažemo, civilna, i imamo dve vojne. Jedna je vojno-obaveštajna agencija, to je ona koja je okrenuta preko naših vojnih atašeja ka spolja, i imamo VBA, vojno-bezbednosna agencija, koja je u stvari neka vrsta kontra-obaveštajne agencije. Tako da u suštini mi imamo, uz naravno policiju, uz naravno diplomatiju, uz naravno druge, da kažemo, sektore protektivne ili bezbednostne sektore, imamo te tri vrlo važne, da kažemo, agencije ili organizacije koje se bave bezbednošću. Napravili ste sada, više stvari ste spomenuli, i napravili ste jedan lep uvod za vašu knjigu koju ste napisali, to jest koju ste koautor sa isto pukovnikom Ljubanom Karanom, a naslov je Jovan Milanović, general Jovan Milanović, najveći naš obaveštajac. Vidite, vrlo je zanimljiv put dolaska do te knjige. Ja sam s jednim kolegom, on je našao u nekim arhivama dnevnik jednog jako važnog srpskog obaveštajca, Vladimira Vauhnika. Vladimir Vauhnik je čovek koji je dao zakletvu Kraljevini Jugoslavije. Bio je naš vojni ataše 39. do 41. u Trećem Rajhu u Berlinu. To je bio centar, Berlin je u to vreme bio centar svetskih dešavanja. Znamo šta je bila nacistička Nemačka. On je otišao tamo i mi smo želeli da priredimo, taj kolega i ja smo želeli da priredimo srpsko izdanje, dakle, ispoštovali smo njegov originalan dnevnik na latinici, mi smo napravili predgovor i ja sam, da kažemo, s tim kolegom, ali većinski sam ja radio na tome, negde oko 2-3 meseca radio predgovor. Moja ideja je bila, pošto sam 25 godina bio nastavnik u Vojnoj akademiji, naravno iz oblasti društvenih nauka, filozofije, sociologija, želeo sam da vidim šta studija slučaja toga proslavljenog našeg obaveštajca Vauhnika Vladimira, koji inače poreklom bio Slovenac, neverovatno da je govorio 6 jezika, i ja sam onda tu tragao. Šta je meni bila ideja? Meni je bila ideja da tragam za tim šta njegov život, obaveštajni rad, sudbina njegova može biti od koristi za naše nove, mlade obaveštajce, vojne obaveštajce koje mi školujemo, naravno, u okviru sistema vojske, vojnih akademija, raznih kurseva bezbednostnih, i ja to napišem nekih stotinak strana. Ja to dam kolegi Ljubanu Karanu, koji je ceo život proveo kao vrsni kontraobaveštajac, i on, kad je to čitao, on očima kontraobaveštajca meni kaže da neke zaključke do kojih sam ja došao prosto ne stoje. I, recimo, njega su, kada je napad bio na Jugoslaviju, 6. aprila 1941. godine, tamo je inače bio, što je vrlo zanimljivo, ambasador bio je naš Nobelovac Ivo Andrić, on je bio vojni ataše, i njega je Gestapo uhapsio, i on sad navodno priča kako je on uspeo to Gestapoa da zavede, kako je uspeo da njima, uslovno rečeno, kao ono Aska i Vuk od Ive Andrića, da on njima, uslovno rečeno, proda neku priču. Međutim, meni kaže Ljuban, nema toga koji može da izađe iz kanđi, pogotovo
tako moćnih obaveštenih službi kao što je bila nacistička, a da nije preverbovan. On je kasnije došao u NDH, pa je osnovao neku svoju mrežu u Ljubljani. Posle toga, Britanci su dosta imali prema njemu, da kažemo, neku vrstu distance, zato što mu suštinski nisu verovali. I on tu mene objasni ono što je suština obaveštajnog i kontraobaveštajnog rada, što ja kao oficir ali društvenjak, koji sam ceo život bio u društvenim naukama, nisam mogao da shvatim. I kaže on meni, imam ja jednoga obaveštajca koji je najveći. Ja kažem, ko je to? On je o njemu pisao u pečatu. Kaže, to je Jovan Milanović. I ja kažem Ljubanu, pošto smo odlični drugari i nastupamo po medijima, ja kažem njemu, hajde da napišemo knjigu o tome. I onda smo nas dvojica, bez srpske sujete, koja je inače prisutna, svako je uzeo deo gde je najbolje. Ja sam pokušao da odgonetnem, recimo, moji su delovi bili u toj knjizi, šta je to što utiče da neko postane tako veliki i moćan obaveštajac ili inače velik čovek u srpskom narodu, i onda sam ja tragao za da li je to poreklo, da li je to nasleđe, da li je to tradicija, da li su to učitelji, da li su to nastavnici, da li je to vojna akademija, da li je to vođenje kroz, da kažemo, kroz karijeru, da li su to posebne neke ljudske sklonosti, da li je to prst od Boga. I ja sam tu tragao za tim i znate do čega sam došao? Došao sam da Jovan je postao izuzetno velik zato što nije ulazio u nikakav šablon. I to je u stvari genijalnost i neobičnost i posebnost i izuzetnost, jeste kada se vi ne uklapete u nikakav unapred zadan šablon, jer unapred zadan šablon kontraobaveštajci s druge strane znaju. Međutim, on je toliko, recimo, šta je neobično? On je završio ABHO kao jedan od najtežih smerova u kopnenoj vojsci. Zatim, upisao je posle diplomsku na Fakultetu političkih nauka. Imao jako dobru sklonost ka, pored jezika, jer je sjajno govorio francuski i engleski, imao je odličnu sklonost ka istorije, ka sociologije, filozofije, političkim naukama. To će mu dati na neki način jednu jako lepu viziju ovoga šta će ga čekati u Briselu. Onda je otišao, stalno se usavršavao, školovo, onda je otišao u Sarajevo, tamo bio nastavnik, između ostalog i na Fakultetu civilne odbrane, ali predavao i strancima, Libijcima, njihovim oficirima, ABHO proglašen za najboljeg nastavnika. Onda je došao ovde i otišao je u prvu upravu, to je uprava u okviru onog starog sistema JNA, za strategijsko planiranje. I to je upao je kao mlad čovek među lavove, među doajene, narodne heroje, nosioci partizanskih spomenica, ljudi koji su bili, i onda su oni njega primili kao nekog skojevca, da kažemo, i onda su njemu davali značajne poslove. I on je u toj neverovatno dobroj sredini rastao. I onda je paralelno, recimo, pisao je govore za šefove načelnika generalštaba, pa onda ako se odnosi na političare, pa pripremao. I onda je on uspeo da ovlada tehnikom da suštinske stvari, kaže on nama u razgovoru, to piše u knjizi, kaže, nekad se dešavalo da moram da napišem ono što je suštinski važno, ja napišem u 15 rečenica, oni mi traže 13. I on je savršeno uspeo, sve će to na kraju, kroz Božiju promisao, pokazati se kao neverovatno važno. I onda on upisuje školu nacionalne odbrane i šalju oni njega u vojnu misiju u Alžir. Ali pokriva Tunis, Maroko, i tu poznaje, imao je zadatak da prati južno krilo NATO-a, sarađuje sa tim obaveštajcima. Tu je upoznao, recimo, Gadafija, ima slika o njemu, slika sa njim, i on je upoznao ono što se zove vojna diplomatija.
Znači, polako je on narastao sa njegovim izuzetnim ljudskim, patriotskim, intelektualnim i, da kažemo, naučnim kapacitetima. Ali da se razumemo, to su dešavanja mnogo pre raspada, tako mnogo je pre početka. To je tu negde i onda se on vraća i biva postavljen, što će kasnije jako važno, taj moment će biti jako važan, biva postavljen za šefa kabineta načelnika generalštaba JNA. Zašto je to važno? Zato što čovek koji mu je dao sve materijale, major francuski Binel, je bio šef kabineta francuskog generala. I onda kad je on od njega tražio, onda se ovaj kao snebivao, ali ovaj je znao šta šef kabineta možda zna i da ima. To zna, sve što zna načelnik generalštaba ili šef, zna i šef kabineta, jer je on to već bio. I onda je on praktično poslan u Brisel kao jedini kandidat koji je znao francuski. Kad je on otvorio fasciklu NATO-a, fascikli NATO-a je bilo ništa. On je otišao na prazan teren. Dakle, on odlazi tamo. Ne čeka ga nikakva mreža, ne čeka ga nikakvi podaci, nikakva mreža saradnika. On dolazi, figurativno rečeno, na ledinu. Ali ne odlazi kao vojnik, nego se, da kažemo, maskira u nekog ministra savjetnika kao civil. Znači, on je izmislio biografiju i odlično mu je to išlo. Ja sam rekao, onda Jovan to malo, kad smo bili na promocijima, on kaže ovako, da ja to malo poetično i poetski kažem. Znači, njegov poduhvat je tako velik, moćan, grandiozan, kao da neko krene na mesec bez merdevina. Toliko je to bilo veliko. A onda je svu ovu njegovu priču, jer smo mi imali seriju razgovora sa njim, on nam je davao razne dokumente, ono što se može, pa onda novine, pa strane novine i tako dalje. I onda smo mi seriju odlazaka imali kod njega, imali tu vrstu časti da se s njim družimo, a ovu obaveštajnu priču ili kontraobaveštajnu je fantastično napisao kolega Ljuban. I onda smo se mi, da kažemo, jako lepo dopunjavali. Ja sam ovu, da kažemo, psihološki profil, onda tradicija, šta čoveka čini velikim, dakle, ove neke filozofske, da kažemo, komponente, a Ljuban je ono što se zove ta struka, odnosno ono što se zove nauka bezbednosti. Da bi na kraju, da bi bili potpuno fair, na kraju smo napravili, dakle, oko 20 najvećih obaveštajaca Srba, s tim što tu ima jako važna napomena. Neko može biti Srbin, a da nije srpski obaveštajac. Neko može biti da nije Srbin, a da je srpski obaveštajac. Recimo, Mustafa Golubić je po poreklu musliman, iako se on izjašnjavao kao Srbin. Vladimir Vauhnik je Slovenac, ali on je radio i mi ga tretiramo kao srpskog obaveštajca. Dok, recimo, jedna je fama oko Duška Popova, koji je Srbin, koji je rođen u Titelu, koji žive ovde u Beogradu, bio bon vivan, bio čovek uvek na visokoj nozi, ali on nije srpski obaveštajec, ni jugoslovenski, nego britanski obaveštajec koji je dobio čin pukovnika, dobio titulu sera, dobio najveća odlikovanja, dobio ogromnu platu, neku izuzetno vrednu knjigu, ne knjigu, nego sliku od kraljice. Dakle, on nije srpski obaveštajec, ali je Srbin, jer to nama čini čast, kao što i, recimo, Branko Vukelić je Srbin koji je bio prvi pomoćnik Zorgea kao najvećeg obaveštajca u istoriji sveta, koji je praktično na najodlučniji način uticao na pobedu Sovjetskog saveza, odnosno Rusije, u ratu protiv nacističke Nemačke. On je njemu bio pomoćnik, međutim, on je radio za kominternu, on je radio za ideju komunizma i on ničim osim pobede antifašističke koalicije
nije iskazao da je srpski obaveštajac? Kad ste pisali i govorili o tom sociološkom aspektu generala, spomenuli ste u jednom momentu u knjizi sam našao da je njegova žena i tekako osetila taj njegov rad na terenu. O čemu se tu zapravo radi? Vidite jednu stvar, ja sam u jednoj emisiji na jednoj televiziji rekao sam jednu veliku istinu koju mi Srbi moramo da znamo, a to je temelj države, temelj opstanka srpstva i Srbije je uvek bio na leđima žene. Naših baka, majki, sestara, ćerki. Dakle, poznato je, vi ste teologi, poznato je da je pravoslavlje u Rusiji spasila ruska žena. 70 godina je bio takav obračun, ja sam inače doktorirao na temu o nasilju u ruskoj revoluciji, odnosno oktobarskoj revoluciji, i progon nigde nije bio tako drastičan progor odnosno ruskog pravoslavnog življa kao u Rusiji. Međutim, babuške, babe su spasile pravoslavlje. E tako ovde, recimo, kada je naša vojska otišla preko Albanije, u Srbiji je ostala žena, ostala deca i žene su spasile. I mi moramo imati u vidu, kada mi sad imamo u sociologiji nekakve feminističke pokrete, te ove, te one rodne ravnopravnosti, mi koji razumemo stvari, znamo da je temelj, osnova, fundament svetske istorije žena. I njegova žena i žene svih oficira, i junaka, i vojnika, i obaveštajaca, ogroman teret podnose i njegova, nažalost, prerano pokojna žena je jedina bila sa njim u Briselu, jer njegova deca nisu želela da idu iz Beograda, nisu želeli da idu iz Beograda kad je bilo bombardovanje, iako je on ih molio da dođu, međutim, oni nisu želeli, oni kažu, mi ne možemo ostaviti naše drugove i prijatelje, tu smo. To je njemu još bio još dodatni, ajde usločeno, teret. On je jedinog sagovornika imao prijatelja, saradnika, savjetnika, imao ženi. Tako da, za sve uspehe koje mi, vojnici, obaveštajci, junaci, sveštenici, naučnici, imamo 3/4 temelja nosi žena koja je temelj, osnova, fundament, stub porodice. Tako i ovde. Tako da, sticajem okolnosti u tom nastupu na nekoj našoj televiziji, ja sam to govorio onako iz srca i vrlo emotivno, i posle se ja čujem sa generalom i on kaže meni, taj junak, najveći srpski obaveštajac, kaže, Ilija, rasplako si me. I zove njegova ćerka, plače, njega zove. Kuma od njegove ćerke, kad sam ja spomenuo, a on prikazano na toj televiziji, prikazan njegova slika sa ženom, nažalost pokojnom. Tako da u suštini to je isto jako važno. Jer isprazne teorije, teorije neoliberalne, bez temelja, bez fundamenta, bez vere, bez Boga, bez vere u čoveka, o toj takozvanoj rodnoj ravnopravnosti, mi to sve imamo. Mi to sve u fundamentu naše vere, naše istorije, našeg odnosa imamo. Prema tome, ovde je isto jako važno da se pokaže ta uloga žene. Ja mislim da sam ja to na jedan dobar način pokazao, kao što sam
u jednom časopisu, govoreći o svetom despotu Stefanu Lazareviću, napisao da najveću žrtvu u istoriji srpskog naroda ili roda je podnela carica Milica, koja je morala da žrtvuje Oliveru, da je preda u harem Bajazita, koji je ubio njenog muža, vladara, i oca Olivere, a nju su morali da prate maloletni despot Stefan i njegov još mlađi brat Vuk, ne znajući da li će se oni vratiti. Ja sam rekao, od svih srpskih žrtava trebalo bi podići spomenik Oliveri kao simbolu svih srpskih žrtvovanja i srpskih žrtava. Dakle, carica Milica je žrtvovala ono što je nosila utrobi da bi spasila srpstvo, da bi spasila narod, da bi spasila, i posle će, hvala Gospodu Bogu, Stefan praktično 80 godina sa Vukom Brankovićem, 80 godina biti u nekom statusu poluslobode, slobode, razvoja Srbije. Dakle, mi smo ipak, zahvaljujući Oliverinoj žrtvi i Milicinoj, carice Milice, praktično, to je, jako je važno da mi koji pišemo, pokazujemo to. To se zaboravlja. Ja čak mislim da je ta žrtva veća, Bože me oprosti, od onog podviga Vukašina Mandrape iz Klepaca, koji je rekao onom ustaškom zločincu, kad ga je sekao uši, nos, ruke, samo dijete raditi svoj posao. Oliverina žrtva, u tom smislu majčinske žrtve, i gde ona ide, kod koga ona ide, je najveća. Da se vratimo na našeg Jovana i na tu njegovu operaciju Olimpik. Kako je to teklo? Kojim redom? On je došao tamo i sad praktično došao i kaže, on tamo piše na jednom mestu, kaže, ja gledam preko puta tamo gde on je bio blizu te naše ambasade, tu gde je bio smeštan sa ženom, i kaže, ja preko puta gledam, a ono neka jesen, kaže, hiljade vrana preko puta zaposele drveće. Kaže, ja se setim moje babe koja je rekla, kad se vide vrane, to sluti na nesreću. I onda meni to bude dobra, da kažemo, dobar povod da govorim o tome da je general Jovan Milanović 4 godine u Briselu svaki dan nosio glavu u torbi. Dakle, tu vrstu stresova, tu vrstu izloženosti. Je li on došao u potpuno neprijateljsko okruženje? Srbi su prokuženi kao narod. I koga bi bilo briga da nekog Srbina u Briselu, od naroda koji je malte ne proglašen, samo što nije proglašen, bio genocidnim, da neko ubije, gle slučaja, nekoga Jovana? Nikom ništa. I onda je on praktično, dakle, to je bila, da kažemo, ta njegova realna situacija. U Briselu po kvadratnom metru najveći broj je obaveštajaca i kontraobaveštajaca. Komanda NATO-a ima 17.000 pripadnika. To je vrh. Dakle, tu su generali, tu su obaveštajci, tu su specijalci, tu je najsavremenija tehnika obaveštajna, kontraobaveštajna, politika. Znači, u toj nenormalno okruženju on je uspeo da učini čudo. I on je, kao pametan čovek, krenuo i kaže, ja sam prvo krenuo u Grčku pravoslavnu crkvu. I tamo kao civil, sreo mnoge Grke, Ruse i ostale oficire, i onda je on
stupio u kontakt, onda su oni počeli da ga zovu i onda on kao jedan vrlo mudar čovek, s tim što on, da vam kažem, ova knjiga je nastala zahvaljujući tome što je otkriven major Binel. Inače, da Binel nije otkriven, ova knjiga uopšte ne bi mogla nastati, jer on uopšte ne spominje nikoga, čak ni po naciji, osim Binela, koji je uhvaćen, optužen, osuđen, spasio čast francuskom narodu. I onda je on išao, bio je vrlo proaktivan, sistematično je prikupljao podatke i onda je sve ta svoja saznanja slao u Beograd. Šifrovano, to su hiljade strana. Oni su u generalštabu i tim upravama obaveštenim otvorili posebno, ajde kažemo, odeljenje za prijem njegovih depeša. Toliko je on bio produktivan i on je danonoćno radio. Niti je odlazio na godišnji, niti je imao slobodne dane, niti je tražio bilo kakve odmore. To je bilo jedan ubitačan posao jednoga ekstra pametnog, intuitivnoga, visprenoga čoveka, jer su kroz njega progovorili naši preci. Znači, njegov deda je bio pripadnik drugog gvozdenog puka, ubili su ga Bugari. Znači, to je inače, Toplički kraj je jako patriotski nastrojen i u ovome poslednjem ratu na Kosovo i Metohiji su procentalno imali najveći broj učešća i ranjavanja i pogibija i junaštva. I on je potekao iz toga, da kažemo, patriotskog gnezda i on kad je odlazio u Brisel, on je rekao: moj zadatak je, i on je stavio maltene život na pijedestal, da Srbija, odnosno tad SRJ, Savezna Republika Jugoslavije, Srbija i Crna Gora, ali treba čitati Srbija, da ne doživi to nacionalno iznenađenje, odnosno da ne doživi strategijsko iznenađenje. I onda je on sistematično je on prikupljao podatke, širio, i šta je zanimljivo? Postojale su određene strukture koje su bile u NATO-u, čiji ljudi se nisu slagali sa tom robusnom, užasnom politikom Amerike, koju je simbolizovala Olbrajtova, po zlu čuvena Olbrajtova, koje smo mi ovde dali utočište, mir i svu pažnju u Vrnjačkoj banji za vreme Drugog svetskog rata. Ona nam je to vratila na najgori mogući način, kao što je recimo i Milan Kučan kad je ocepljivao Sloveniju, njegovi su također bili proterani u Srbiji, kao i druge desetine i stotine hiljada Slovenaca koji su preživeli zahvaljujući tome što je srpski domaćin u Srbiji delio poslednje parče hleba sa njima. Oni su nam to vratili, ali to govori više o njima nego nama. Nama to govori, nama je to čast, oni nek stanu pred Gospoda i nek vide. Tako da je on praktično, znači, ljudi su ti koji se nisu slagali, i u ovoj knjizi je jako dobro napisano i opisano neslaganje unutar NATO pakta. I ja tvrdim da će ova knjiga narednih 30 do 50 godina biti izučavana i da će se ovde pokazati da je to početak raspada i destrukcije NATO-a. Ja verujem, neke su procene, ja verujem da su mnoge ambasade ovu knjigu već prevele na svoje jezike. Mi ćemo gledati da to pokušamo da prevedemo na ove velike svetske jezike, jer to daleko nadilazi sudbinu nas Srba i ovo je u stvari planetarna sudbina, gde NATO, koji je apsolutno nije imao nikakve strateške, istorijske, geopolitičke razloge da opstane, jer je Varšavski pakt se raspao, oni su praktično mi, Republika Srpska, i mi smo im služili kao neka vrsta istorijskog opravdanja i proslave 50 godina formiranja NATO-a, da pokažu kako oni trebaju. I oni su se na kraju pretvorili u jednu udarnu pesnicu neoliberalnog kapitalizma. I sad vidimo
šta se dešava u Ukrajini, vidimo šta se dešava u BRICS-u, vidimo šta se dešava u svetu, ali treba imati u vidu da početak toga, taj ogromni udarac te gvozdene pesnice je prvo prihvatio srpski narod preko Drine, Republika Srpska i Srbija. Ono što je jako važno za vaše gledalce, on je spasio vojsku Republike Srpske i Republiku Srpsku. Šta to znači? Doneli su odluku čelnici NATO-a da bombarduju strateške ciljeve vojske Republike Srpske. On dobija, to se održalo u 12 sati, taj sastanak, posle 2 sata on dobija tu informaciju i odmah javlja Beogradu. Beograd svojim kanalima javlja Palama i general Mladić uzima kao taoce vojnike UNPROFOR-a i vezuje ih za mostove, raketne sisteme, PVO sisteme i praktično kad su ovi videli, oni su trebali da dejstvuju za pola. Ovaj komandant je dobio zadatak, jedan od komandanata NATO-a, da ode o avijano, tamo je njihov taj krilo. NATO, kad su oni videli iz vazduha i kad su im javili da su ovi vojnici vezani, kao, da kažemo, kao taoci, oni su odustali. Na taj način da su oni potpuno uništili vojne, najznačajnije strateške vojne efektive Republike Srpske, od Republike Srpske ne bi ostalo ništa. Ni od vojske, ni od Republike Srpske. I druga bi bila priča, i zato sam ja rekao, nema ordena, nema priznanja, nema bista, nema naziva ulica i trgova koji se može srpski narod s obe strane Drine odužiti Jovanu Milanoviću. To su istorijske činjenice. Major Brinel je jedini koji je otkriven u celoj toj akciji, ali ne greškom generala, nego sopstvenom greškom. Prvo je hteo general da upozna njegovoga, naš general je hteo da upozna njegovoga šefa generala, generala Virot se zove, francuski. Međutim, on je nešto bio u Parizu i tako dalje i onda je on, taj general je poslao majora Brinela da razgovara sa našim savjetnikom, ministrom savjetnikom. Međutim, treba imati u vidu da je major Brinel vrsni francuski obaveštajac koji je završio elitnu vojnu akademiju Saint-Cyr, koja je jedna od najprestižnijih vojnih akademija u svetu, da je bio u štabu Schwarzkopfa u pustinskoj Oluji, da je bio kao obaveštajac, jer pored francuskog, engleskog, perfektno govori arapski jezik. Znači, on je izuzetno edukovan kao obaveštajac i sve su njemu te kontraobaveštajne akcije vrlo poznate. I onda, posle toga u Iraku, on je bio pripadnik u Bosni tih mirovnih snaga i upoznao je srpsko biće. I on je video da su Srbi, bez obzira koliko je Zapad protiv njih, apsolutno bio uvek maksimalno nekorektan i uvek na strani muslimana i Hrvata, on je uočio. E sad, šta je bila dobitna još kombinacija? Dobitna kombinacija je što je njegov deda bio Solunac. I on je od malena slušao priče o tome veličanstvenom, epskome, pravdoljubivom i slobodoljubivom srpskom narodu. I mi smo u njegovim očima bili neki, da kažemo, divi junaci i onda je to bio povoljan teren. Onda je general počeo tu priču i rekao njemu, ja sve znam, sprema se bombardovanje, meni
trebaju papiri. A onda je on skromno rekao, pa kaže, pa ja to nemam, ja sam samo šef kabineta. A onda je ovaj Jovan, pošto je bio i on šef kabineta, kaže, sve što zna general, znaš i ti, i ajde nek stegne petlju neki pukovnik kome ti tražiš podatke, da traži general, da ti to neće dostaviti. I šta se dešava? Traži, Jovan traži plan napismeno akcije bombardovanja Sarajeva. Međutim, sticajem okolnosti, taj pukovnik koji dostavlja plan, sticajem okolnosti pritiska jedan od fajlova i daje frekvencije francuskih aviona. I kaže Jovan, ja nisam od njega tražio frekvencije francuskih aviona, iako nam je bilo onda jasno da će Francuska učestvovati u bombardovanju, jer nisam želeo od njega da pravim nacionalnog izdajnika. Sad, da li je on to poslao, nije li poslao, to nam general Jovan nije rekao. Naša neka intuicija govori da je on to verovatno poslao, jer u pitanju je bila sudbina nacije, sudbina naroda i njegove dece koje su tu bila studirala u Beogradu. I onda je došlo do toga da su praktično 12. oktobra 98. je trebalo biti bombardovanje. Ovi su imali izviđanje mesecima, imali neke vežbe i tako dalje i pokupili su najvažnije strateške tačke. Znači, vojnički govoreći, šta se prvo gađa? Prvo se gađaju, dakle, PVO sistemi, radarski sistemi, avijacija, aerodromi, skladišta oružja i eventualno živa sila u kasarnama. I kada su oni napravili izviđanje tih tačaka koje su trebali vrlo brzo da stupe u dejstvo svojom avijacijom, nosačima aviona ili drugim tomahavcima i ostalim sredstvima uništavanja, oni su bili zabezeknuti da nigde ništa nema. Odjednom, po onom modelu, kako piše kolega Ljuban, on kaže, ono što je omrklo, nije osvanulo. I kad su oni videli da nema uopšte ciljeva, oni su brže bolje se skupili, videli da je vrag odneo šalu i Wesley Clark u svojim memoarima piše, kaže, on je shvatio da u okviru NATO-a ima izdajnika koji dostavlja, i onda je krenula žestoka kampanja traženja i potrage i onda su došli do majora Binela i kaže, ja jednog trenutka samo shvatim odjednom ogroman medijski bum, odjednom pune novine, puna televizija, uhapšen francuski major koji je radio za Srbe. I kaže, ja tu sad shvatim da je vrag odneo šalu i sad kreće kontraobaveštajna akcija protiv njega. Znači, on je praktično, vrlo teško mu je bilo da dođe, plašio se praktično za sopstveni život, ali uglavnom i onda sad kreće, kreće ta sad priča, ovog su zatvorili, pa su ga tamo mučili, pa je išla kampanja da je on francuski špijun i tako dalje. I onda praktično sad se shvatilo da Jovan mora na bilo koji način da se vrati u Srbiju. Međutim, sad je veliki problem kako se vrati i to je ceo sad opet, sve smo mi to opisali. I opisali smo vrlo dramatično, kada je on dobio papire negde oko 11-12 uveče, on je morao te papire da odnose do ambasade da bi ih šifrovao i poslao Beogradu. I on kaže, te večeri, tri života sam proživeo. Kaže, kad sam video sebe u ogledalu, nisam se video.
kaže, ja sam bio potpuno prebledeo. Ja, kaže, ja sam mislio da tih nekih 200 metara koliko ima do ambasade, da živ neću doći, da će me ili likvidirati, ili će kolima me zgaziti i pregaziti. I onda je on, kaže, ja planiram kao iću na poslednji izlaz, poneće dve kese, jedna za smeće, u drugoj će biti ti, to je oko 1000 strana papira. I kaže, ja sam krenuo, jednostavno samo čekam da završim život, sa užasnim saznanjem da neću uspeti ono što je kruna obaveštajnog rada, da prosledim centrali u Beogradu. Kaže, život mi nije uopšte važan, nego što neću moći da javim. I kaže, nekako uz Božiju pomoć on uspe da dođe, odmah angažuje tog šifrera i kaže, oni su celu noć pre to slali, šifrovali, de, misli kako to već ide, znači ima taj neki razgovetnik i tako dalje, razgovornik, i kad smo mi negde oko 5 izutra to poslali, kaže, za mene je sve laknulo, praktično sad mi više nije toliko bilo stalo da li ću biti živ, da li ću biti mrtav, praktično on je poslao i razbio je sve sumnje, jer znate kako u politici i u političkim vrhovima i vojnim vrhovima uvek postoji ljudska nada, imate neku lošu vest. I svako gleda da tu lošu vest odagna. Po onom modelu, ubijte glasnika da vam ne donese lošu vest. Znači, lakše ubiti glasnika nego prihvatiti lošu vest. I onda je ovde je bilo kao, da li je on to baš tako, da li je to sve što on govori tačno. Bile su neke struje koje su misle, dosta njih je mislo da neće oni nas bombardovati, neće nas napasti. Međutim, kada je sad došao papir, kada je došlo to, znači, na najbolji, najuverljiviji mogući način, tada su odagnane sve sumnje, odma su naši krenuli u ono što se zove strateška disperzija. Znači, mi smo krenuli sa strateškim promenama, maskiranjima i to je tako fantastično uticalo da, bez obzira na kampanju od 78 dana, bestijalno bombardovanje. Mi koji smo tad bili aktivi, ja sam bio major tad, bio sam na aerodromu Sjenica. Znači, to je bilo 19 država je napalo jednu malu teritorijalnu, ali veliku istorijsku naciju kao što je Srbija. To se zove u vojnim naukama i u strategiji asimetrični rat. 600:1. Znači, njihove snage su 600, naše 1. Kada smo mi se povlačili sa Kosova i Metohije, NATO čelnici nisu mogli da veruju da su oni uništili celokupno 5% srpskih efektiva. Znači, maltene 5 tenkova što uništeno, jer su naši napravili sa tom neverovatnom, da kažemo, srpski vojni genij je proradio, pa smo mi pravili lažne položaje, lažne rakete, pa razna IC zračenja. I prema nekim, posle smo dali izveštaj generala Đošana koji je komandovao PVO sistemom na Kosovo i Metohiji, Jovan je minimalno spasio bar 3000 srpskih oficira, podoficira i vojnika, i to najelitnijih PVO sistema, pilota, radarista, koji se ne mogu, dakle, vi morate da školujete te ljude najmanje 15 godina, Akademija 4, plus kasnije, da bi vi imali jednog sjajnog radaristu, PVO operatera ili komandanta PVO baterije, o pilotima da ne govorimo, koji su jedini strateški materijal. Tako da je, ljudi ne mogu da shvate koliko je Jovan zadužio srpstvo.
celokupno srpstvo. Ja koji sam sa Ljubanom, kolegom Karanom, pisao knjigu godinu i tri meseca. Čekali 7 meseci da izađe, 2 godine, znači bukvalno 2 dece može da se rodi. Meni ni dan danas nije jasno kako je on uspeo da reši tu obaveštajnu kvadraturu kruga i kako je jedan čovek praktično gotovo sam učinio podvig kosmičkih razmera, nebeski podvig. Moja tvrdnja, ja sam to izneo i stojim iza toga, tu mora da bude Božji prst. Sve što je on radio, na izgled, nema nikakve veze sa tim šta će biti u Briselu. A sve je nepogrešivo se pravilo da bude ta, na kraju, genijalnost. Dakle, ja tvrdim, to samo može Božji prst s jedne strane. S druge strane, rekao sam isto u tim emisijama, jedino narod, kao naš srpski narod, koji je pravdoljubiv, da kažemo slobodoljubiv, slobodarski narod, koji je stalno ratovao protiv najvećih neprijatelja protiv sebe, plaćali ogromnu cenu, samo takav čovek može da rađa velike ljude. Ne mogu narodi oko nas, to nije nikakva ni demagogija, niti je daleko bilo neki nacionalizam ili rasizam, ne mogu narodi oko nas koji su uvek služili neprijateljima i bili uz njihove skute i takmičili su tome ko će više i na koji strašniji način da istrebi Srbe, oni ne mogu da imaju velike junake, velike obaveštajice, velike naučnike, velike duhovnike. Oni imaju, mogu da imaju, nažalost, jer mnogi tih narod su otpali od nas, mogu da imaju samo velike zločince. Da li je general našao smisao u svom poslu? Jeste. Ja mislim da njega ova knjiga na neki način ponovo vratila u maticu života. I on mi ovih dana čestita mi on rođen, ne rođen, nego novu godinu. I ja inače nešto, ne volim tu novu godinu, niti ja to nešto preterano držim do toga, nego ima ona slava Sveti Nikola, pa sad, hvala Bogu, sad će Božić i tako dalje. I sad on meni pošalje, što je malo onako, ipak je on M legenda, i onda ja njemu napišem. Kažem, velika je sreća kada neko može da poznaje ili da bude poznanik velike istorijske ličnosti. A posebno je velika sreća ako je toj velikoj istorijskoj ličnosti prijatelj. I onda on sad kaže, Ilija, ti si me stavio neko sazvežđe. Ja kažem, ja ne govorim stvari koje ne mislim. Dakle, recimo sad u našem srpskom rodu, 3-4 imaju istorijske ličnosti. Niko više. 3-4 ljudi misle, ljudi neki misle koji su prosečnog ili ispod prosečnog formata, oni misle da su, ali, pazite, istorijske ličnosti. Čovjek mora da bude Obrenović Miloš, Karađorđe, dakle, neki veliki, da ne govorimo sveta, svetorodna Loza Nemanjića, to je prepuno, ali sada nekoliko samo ljudi, ne želim sad ja da imenujem, pretpostavljamo koje, uvek su to naši patrijarsi, između ostaloga, i od svih vojnika, pored ovih 30 godina, pored generala Mladića, to je Jovan. I šta je važno? Zašto je važno da smo napisali ovu knjigu? Zato što niko od ovih 20 obaveštajaca koji su tu, napravljena je komparativna analiza sa njim,
ne bi bili tako važni, niti bi bili prepoznati u srpskoj istoriji, srpskoj nacionalnoj istoriji ili istoriji uopšte, vojnoj istoriji, da u njima nisu pisane knjige. Recimo, o Dušku Popovu negde oko 37 knjiga je napisano, a ovo je prva knjiga o Jovanu Milanoviću i bez ove knjige bi u velikoj meri, ono što je podvik srpskog vojnog genija, bi u velikoj meri zaborav počeo da pokriva. Zato je jako važno, ja sam rekao, najvažnije u srpskom rodu, mi koji se bavimo pisanjem, da stvari, kako ja to figurativno kažem, stavljamo u korice. Zato sam rekao Draganu, kažem, obavezno monografija o slikama njegove pokojne svetosti patrijarha Pavla. To je prilog srpskoj istoriji, srpskoj duhovnosti. On je, čini mi se, 144. patrijarh bio. Znači, to je, ako ne uđe u korice, kao da nije ni bilo. E sad, naravno da je to teško, da svi oni koji su ogromna sredstva ulažu protiv nas, oni tu knjigu nisu dočekali uopšte, blago rečeno, sa oduševljenjem, nego naprotiv, ali, eto, Bog je nama dao, spojio nas, nas dvojicu i Jovana koji nas je prepoznao i dao nam poverenje da to pretočimo. I sad kad je ona u koricama, sad to ne može više da se pomeri. E sad, neko može da tvrdi ovako i onako, mi vrlo željno čekamo da vidimo eventualno kritičare, međutim, evo, 3-4 meseca kako je knjiga izašla, niko se ne pojavljuje, jer je ovo sve na dokumentima, faktima, izjavama generala koji je svedok. Znači, stvari su, da kažemo, tako dobro uvezane i ono što je posebno važno, recimo, Vauhrik je pisao svoj dnevnik. I ja sam to u fusnoti napisao. Kada vi pišete sopstveni dnevnik ili monografiju o sebi, uvek je to problem naklonosti čoveka prema sebi. Nema te potrebne naučne objektivnosti. Međutim, kada to neko sa strane piše, dobro, mi smo isto oficiri kao i on, nakloni njemu, međutim, mi smo, zaista, recimo, ovih 20 tih raznih obaveštajaca sa velikom pažnjom, uvažavanjem, znači mi smo napisali o Vukeliću da je čast srpskom rodu, da je on bio pripadnik naš, da je bio prvi pomoćnik Zorge, da mu sin, on je pola Srbin, pola Japanac, tu na filološkom fakultetu drži japanski. Znači, gde god smo mi mogli da podignemo i prikažemo na objektivan način te ljude, jer su to naši pripadnici. Sad, Duško Popov je veliki, fantastičan obaveštajec, mnogo toga se može od njega učiti, ali nije srpski obaveštajec, nego britanski. Ali čini nam čast da je on srpskog roda, da je rođen tu kod nas, da je naš, iako on posle nije se nikad vratio u Jugoslaviju, ali nema veze. Pripada istoriji obaveštajnih službi. Da. Ja neću zaključivati ovu emisiju, neću davati odjavu, samo ću reći da pročitajte knjigu o Jovanu Milovanoviću, vidjet ćete zašto je on najveći naš operativac, ali vidjet ćete i zašto je naša operativna služba, zahvaljujući njemu, postala jedna među prvih 10 na svetu. Prema poimanju Veslija Clarka, koji je bio šef NATO kampanje i koji je u svojim knjigama lije gorke suze, jer mu je ta loša kampanja protiv Srbije onemogućila da se kandiduje za predsednika SAD-a. I žali što nije nas sravnio sa zemljom. Gospodine pukovniče, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Do sledećeg gledanja. Obavezno nas zapratite dole u linku. Prijatno i doviđenje.